Gledalcima, evo me posle reklama sam se vratio u zadrugu. Jel, ne postoji šansa da se reši verbalno ovo i sad... No. Ja se izvinjavam, Milane, ja uopšte nisam krenuo fizički. Pa dobro, koga da pitam, nema cara, bo ne tebe da pitam. Pa dobro, da pitaj mene. Situacija je krenula krajnje... Zašto ovakav nastup nisi imao kad si gubio ženu? Zato što mi niko nije prišao ovako. Govorio... Ja nisam svojevoljno krenuo u raspravu, u vređanje sa njim. On je došao ovdje i krenuo da vređa. Ja ću na uvredu da odgovorim uvredom. Svaki put kada me neko uvredi, ja ću da odgovorim uvredom. Mene ovdje niko ne može niti prebiti, niti zazvati na fizički kontakt. Niti treba to niko, niti njega, ni on tebe. Ja nisam. Nemojte mene da ubacujete u stvari koje drugi ljudi ovdje rade. Moje reči kačite za reči drugih ljudi koji su krenuli ka meni. Krenuo je prvi ovdje ka meni, ja sam svoje nastavio. Oni su mogli da se okrenu i da odu s obzirom da su srećni. Mogli su da odu tamo gdje su srećni. Ne da stoje ovdje i komentarišu mene. Svako ko meni kaže j ti mamu, ja njemu j mamu. Prosto jednostavno. Kariću, možda ustaneš. Dobro ću. Jel, zar nije treba ovako... Samo vi jedite kokice, svi se kaže nedeljni honorarima koji se napolju sad osim obezbeđenja. Znači, svi! Pa se tako svoje kući ponašajte. Čuju oni kao sad smiruju cara. Milane, ovako treba da... To je bilo... Zašto to... ovako nije treba uradio kad je... Kada jednostavno mu je... nije bio možda u situaciji da... Možda da bi se čuvao stvari... ženu. Ne može, pa, to se nije moglo nije, nije bio ni svestan u tom trenutku 100% šta mu se dešava. Ovo je nešto što smo mi pričali da treba da se desi, ovo je prava sada slika onoga njihovog odnosa. Znači, pričanja u bradu Filipa sa strane, Dejana sa strane, vamo tamo, ovo je moralo kad tada se desi, desilo se sada iz neke, da kažem, priče koju do sada nismo vidjeli ovdje, vidjeli ste vi kakva je to bila neka ironija, sarkazam neki, vamo tamo, fudbalske utakmice, igrači, ne znam nija šta, došli smo do za malo boks meča ovdje, poslije te fudbalske utakmice, ali jednostavno... Naravno, ne, to nije moje rješenje, Kariću, to nije rješenje. Taman posla da je to rješenje. To je tek stvaranje problema. Nadam se da neće nastaviti da idu ka tome da se neće takve stvari desiti ovdje, jer jednostavno trebaju da kažu šta imaju i on, i Filip, i Dea, naravno, kao i Dalila. Mislim da jednostavno neke stvari ne treba držati u sebi. To je baš ono što smo mi pričali koji komentarišemo ovdje, da treba izbaciti to iz sebe, reći. Jednostavno mislim da će mu biti lakše, kao što mu je lakše, kao što možemo da vidimo, posle sinoćne izjave njega da želi razvod i da želi to sve. Danas vidimo totalno nekog drugog Dejana. Da li znaš da je meni Dalila na intervju sinoć rekla u Šišobaru da onog trenutka kad je car rekao meni se ova žena sviđa, ona kaže ja sam pogledala mog muža, on kaže sedi ko malo pijela. Ma nije on sjedeo tako. Veruj mi Milane, nije on sjedeo... A car kaže bori se za mene. E zato te pitam zašto Dejan nije skočio i rekao ma čiju ti ženu, čija se žena sviđa? Da, ja bih to tako, ja sam to pričao. Ali nije bilo vredno kad sam ja znao... Do tada si skakao na stop za Dalilu. Čekaj, molim te, Beli. Nije, evo samo... On, kad je poslao cara u prodavnicu da mu kupi hranu, on je već i tada znao da je to kraj i time je hteo da ga ponizi da mu taj car ode po stvari, da mu kupi po hranu. Posle toga sam rekao da nisam ni ljubomoran, nego sam mu dao dodao u prodavnicu. Evo ja te pitaš, što nisi tu noć rekao? Ma kome ti ženu, čiju ti ženu? Ja sam rekao, opet stojim pri tome, da sam ja imao maksimalno povjerenje u nju. To je mogao da ustane svaki drugi momak ovdje i da kaže da je zaljubljen u nju. Šta je treba svakog ovdje da vučem za uši, šta? Kad budem našao akrepa nekog... Kad budem našao nekog akrepa, pa ne bude niko zaljubljen, to je druga stvar. Pritom, vidio sam da se tu krenulo nešto dešavati. On je bio rekao, posle nedelja bilo ono kod bazena, pretres nedelje sa tobom, utorak žurka, ne znam šta je bilo, tu se već osjetilo, sreda četvrtak je bilo kada je on rekao. Tu je već bilo da su imali neke indirektne priče u šiframa i tako dalje. Ali ti si dalje sve govorio. Milane, ja ne verujem ništa. Da. Ali zašto? Zato što nisam kako hteo. Kako sad veruješ? Šta? Pa sad verujem. Kad ja si video klip. Prvo sam bio sam u šoku da je to nemoguće da se desi od strane nje. I nisam hteo negdje reko, ajde, on zaljubljen. Ona, možda je upala taj neki trip zbog svega što je bilo na polju. I jednostavno, eto, neko je se dopao u komunikaciji, bla, bla, bla. Međutim, situacija je kasnije krenula. A što sad posle svega ne kažeš da si u stvari sve mislio da... Ne, kaže da nije znao. Da, znao je Milane. Ne, kažem da... Ne bi znao, bre. Kažem da sam... Kaže se za početak. Počio što ne rekao je onda šta, ali ja sam video to. Pa i Mića je prvi, i Mića je bio govorio. Ja sam rekao. Postojale su insinuacije koje su mi navodile na to. Meni nije, da, i kad ja sam rekao, ja sam... Meni nije bilo tada u cilju da kažem, jer da sam ja rekao to i to, to bi pratilo nju do kraja realite, a možda bi se ja izlanuo, možda nije to bila istina, razumeš? Jel me razumeš? Dobre, ja mislim, Milane, da je on i tada smišljao strategiju u svojoj glavi.
I jednostavno nije evo, to da im dozvoli... Evo, a šta bi ti rekao da je tvoje, da je usto muškara, ti sreći svojom ženom tu na čošku, sve idealno, divno. Ne, ja sam rekao, niko ja... Niko nije smio da Lili Ada kaže. I odjednom ustaje muškarac, Filip Car u ovom slučaju, kaže, meni se sviđa ova žena, ja neću da krijem. Šta u tebi to izaziva kad ti voliš tu ženu? Bes, jel' tako? Pa normalno. Revo, ti voliš znači... ženu da... Tu... Okej, okay, možda kažeš, prvo je rekao da je najlepša u kući. Pa onda vremenom je polako se više prilazio. Znači ti si već svestan opasnosti. Kariću da na sve imam pravo. Zašto je Dejan pustio ženu tako lako da ode od njega? Govoriš da njemu imaš pravo sve. Znaš šta ja? Zato što je on ja i ranije da su osjetio... Oni na početku igrali igru koja je odnela, uzela maha. Oni su na početku... Pa mi to ne znamo. Pa ne znamo, ali ja mogu da mislim tako. Znači, da su oni u početku kao šale se vrte priču, sprdaju se s carem, ta priča je odnela maha jer se Dalila je kroz vrlo moguće, ja sad pretpostavljam, kroz priču sprdnje i igre svoje simpatije izražavala. Pa ako ne prođe, ona bi se vratila. Prošla je, zaljubila se i otišla u pičku materinu. Ali, da je taj deo predstavljala njemu kao ovaj... Da je taj ti misliš da je sa njene strane odmah bila igra? Ne, da je ona predstavljala to njemu kao igru njemu, znači, a sviđao joj se car. Znači, nije bila fair. Da ja sam ubeđen da je to... To je tako bilo i sa Stefan. Znači, nemojte meni da pričate, učestvovao sam ja u svemu i svačemu. Znači, ja... Ovde, znači, to je, znači, to je bilo APP, jer se njoj car svideo odmah, siguran sam. A vamo je predstavljala njemu priču, šalim se, sprdam se, vrtimo, zezamo se, pitanja tamo vamo i... Kad je videla da je car zagrizo, zaljubio se do ušiju, videla i rekla dođi vamo, ko te jebe budalo. Marko, ima jedan klip gde ja ustajem i kažem kako su car i Čaprička savršen par. I ona meni ovako, joj Milane, ovako pravi faca. To još nije bilo pojma. Da, ali sam, ali to ćutanje, ja samo tako mogu, nikako drugačije ne mogu da... Prvo, zato što nije glup, nije retardiran, nije ništa. Jedino nepričanje je puštanje, ako ona dođe ispod jorgana. Te ne, mislim, mnogo puta mi možemo smandrljamo nešto, pa ih ja odrukam. Ali nema veze. Ovaj, ispod, da ti ja šapnem na uvo, pusti me, igram igru, sprdam se. Onda je to ideja odgovaralo. Pa sve to. Ne, pa da, nije, on je mislio odgovaralo. Da se ona sprda. Ne, on je, Milane, on je... Opet ona tri slova. Prc. Pa jeste, pa on je, ja sam pričao s njim, on je meni rekao... Nema igre s tim. Pa nema, ne, ali nije ni bila igra, ja sam ubeđen da se njoj Filip sviđa od početka. On se može boći sa njom, jer se ona zadu... Milane, on je meni rekao da je ona, sve te stvari. Evo, čekaj Čomi, čekaj Čomi, ne čuješ. Hoću da te čujem lepo, samo... Meni on rekao. Da, na sva ta pitanja koje je on njoj postavljao na samom početku je ona njemu to govorila, da se sprda. Šalimo se, zezamo se, reality, sprdnja. Čekaj, znači, Marko! To je Marko, on meni rekao. Koga vi zajebavate? Ja se ustanem, kažem najljepša, imaš pravo. Zaljubljen sam, imaš pravo da zaljubim. Borit ću se za njenu ljubav, imaš pravo. Pa ti mene guraš, ulaziš u izolaciju, vidiš me na madracu tvoje žene, izađeš napolje. Sutra dan mi daš budžet da ti kupim u prodavnici hranu. Sve okej, okay, sve pet, hi hi ho ho. Znači šta ti želiš? Ti želiš da ti završim sa tvojom ženom. Pa to nije tako, verovatno je video desprdnja. U mojoj glavi je to tako. Verovatno ja sam rekao, ja ću danas reći sve šta mislim. Pravu si ti, kaže i on sve. Pravu si ti za to. To je nenormalno da reaguješ tako. Kada je ovdje misliš da se ona sprda. Možda je ovdje meni rekao da ćeš njemu da kažeš da je to ozbiljno jako. Evo, Sandra zna. Početak mislim da je ponedeljak bio. Kada sam rekao, ako ima šta da se spase, kakva je reakcija bila? To je bilo, to su bili prvi dani kada sam ja to prokomentarisao. Gde se ona... Gde se ona smrtno uvredila? Ne, ali... Gde se ona smrtno uvredila na to kada sam mi rekao, ajko, imaš šta da se spase od ovog odnosa? Čekaj, Marko! Đedoviću! I svaki put je govorila, nije zaljubljen, ovo, no ja sam to video drugačije. Đedoviću, sačekaj! Koliko puta je Dejan dobio pitanje gledalaca da li si dalje lagao? On kaže, jesam. Pa da, ali on je meni rekao da je ona to njemu predstavljala ako sprdi. Da se sprdaju sa carem. Nema, ja tebi mogu da kažem da je ovo beli duk, šta ti reći? Pa ja mogu da kažem to što on meni rekao. A jel sprdnja bila? Marko! Ne znam kome svi lažu, Milane, ne znam kome ću. Ali to je njegova strategija, on taktizira za neke stvari. Pa tako recite! Milane, a jel sprdnja kad u sto ti žena govori da je sprdnja, neće da te poljubi? Bravo! Ja bi na primjer... Jel to sprdnja? Ja bi na primjer odmah! Može je to greška, Milane, može ovo ispravno što uradi. E, to je drugo, da je ovo dobro što se njemu desilo. Evo moram prostim rečima reći, kada je prvi put... Tebi je oteo ženu i kada je prva subota bila, novinara, kada je Darko post... Ona se otišla, zaljubila i ošla veća... Svojevoljno! Ali nije muž bio lagan! Otjeta mi, ona je otišla od njega! Otišla laganim korakom! Kao šta što je bio lagan? Bez igotima!
Kada su bila, kada su bila... Možete moj kura zaustaviti! Možete moj kura zaustaviti! Ma kako da zaustavite zaljubljenu ženu, jeste vi ludi? Alo! Ženu zaljubljenu! Ženu zaljubljenu da vrati na to pata, ne de! Tako je. Alo, šta mi gudio? Ovdje sam i namjerno, ja prekidam. Znači ti ako imaš emocije... Neto pakta, ne Dejan Dragović. Naravno, ko ti zaljubljenu ženu zaustavi? Ona, izbjeljamo termin, ona se zanubila, ona nije oteta. Ona ošla tamo sa ženom, neće ne bilo šta. Pa da. Šta je problem? Jer, ali, uzemo ženu, treba samo da ga prebio, bilo to gena, onda bilo to prebio. Ok, treba da kažemo, čija se žena sviđa? Naravno da je treba. Znači si mesur da kaže neko da se sviđa Milici. Ja sam te ja sam to njemu govorio, mene čelo hoćeš kao hoćeš onda praviš rat. Ne, ja mu to šta hoćeš hoće onda praviš rat. A dobro, njemu nije devojka 10 dana, to je žena 5 godina. Ali ako ženi imaš poverenje, to treba da skačem na svakog ko je zaljubljen u nju. Milane, on nije hteo nijednog trenutka da prizna. Samo malo, Kariću. Dejan ustao lepo i rekao, Dalila, ustala, moj brak je na pauzi. Samim tim je dala svima do znanja da se ona lomi! Ma da, pa to je kraj! Tako je! Pa kako nam kaže stani, ajde če! On pristajanjem na to mi je prepustio caru Dalilu! Milane, ma nije prepustano otiža, nije ljudi, alo! Ne, ona se za... Milane! Dejan je imao vetar u nekada se boriti! Nije nju poslao Dejana pauzu, ona je bila sama pauzu! Ona je sama uzela taj mod, ne Dejanu, nego ona sama, znači... Ima redno, ja sam tad rekao njemu, nije prirodno! Rekao sam mu ja to tada, ali slušaj stvari! On nju voli i voli je tada, teško nikome koga volim te. Milane, dobra Irma! Irma, slušao Miću, volim te! Milane, kad nekoga voliš te, on je pokušao, lukao na sve načine da je zadrži, kad je vidio da ne može. Tišina! On je pokušao na sve načine da je zadrži, bez prise, fino, kulturno nije, pa međutim, on je zadrži i kraj, tu nema priče. Samo, Dalila, samo jedno pitanje. Da li ti je ikad Dejan išta rekao vezano za pauzu? Za pauzu? Da ti rekao, kakva pauza, pa nismo mi na radnom mestu pa pravimo pauzu za piće i cigaru. Samo smo pričali tamo na klupi, ono kad je bilo, ne znam čiji je rođendan, Lornin bio. Dobro. Tu smo pričali, kad je on pitao zašto to i kako, ja sam objasnila da jednostavno nisam čista i da treba... On je rekao da razume. Da. Pa znači prepustio je drugo. Ona je rekla, treba mi pauza. Znaš i šta sam, kroz šta sam prošla, ovo nije pauza, da smo mi raskinuli, ti već vidiš mene kako ja odlazim, ja ne idem nigde, ja sam tu, samo mi treba malo vremena da sama sa sobom sedim i razmišljam. Ja sam tad znao šta se dešava, zato sam ja i plakao. Jesam ja bilo kada? Kada je bila subota, Darku, kada je postavljao pitanja, Mićo! Prekinite! Kada su postavljali pitanja, kada sam ja rekao, neću da komentarišem ništa, svaka moja reč istinita bi bila kao da ju bodem nož u leđa, taj nož bi koristio svako. Gde ste ovdje govorili svi šta to treba da znači? Miće je govorio, ja ne mogu da je osudim, ako je njen muž ništa nije rekao i čim je rekao da mu njegova reč može nešto da uradi, znači da ima neko drugo mišljenje. Suprotna stvar koja se desila ovdje kada sam prokomentarisao za, kada sam rekao ako ima šta da se spase, ona je burno reagovala. Pa to što treba mu kupiš u prodavnici, da te ponizi da mu ideš u prodavnicu po stvari. On je znao odmah tada. Kao analizu ličnosti, ne kao tvoju ženu. Ja nisam mislio da će ona dode po tuć krevet, ja nisam mislio da ona toliko laka da je nenormalno, bro, jesu mi zajebava neko. Milane, Milane, evo, svako kad priđe može da kaže da je lepa. U bilo kojem prijateljstvu ili zaljubljivanju dok sam govorio da mi se sviđa, da je najljepša, da sam zaljubljen u nju, u borbi vezanoj za nju. Da li sam ja govorio da je njihov brak? Da li bi se promenilo nešto da se bojete? Jebi ga, ja pitam nešto. Pa Dalila rekla i da ne bude starem, ne daj Bože, kako rekla, ona se nikad neće vratiti. Stali sa svih strana i tebi je Trmo rekao da se boriš za nju. Milane, da li sam ja u bilo kojem u bilo kojem trenutku... On meni jedan način nije pokazao da želi da se bori za me. Moraš da se ljudi stare, pa ti učešte. Milane, pita. Čekaj, ajde reci, ne moraš da shvaćate ljudi. Reci mi, ja sam u bilo kojem momentu, dok sam govorio da sam zaljubljen u nju ili druženju s njom, govorio protiv njihovog brata, protiv njega, o njegovim postupcima, o bilo čemu. Mene to nije zanimalo. Ja sam ja, on je on. Ako hoćeš, ja sam rekao ovdje za stolom,
moja osjećanja, ono što je iskreno, istinski, on me u tome dečko i poguro. Ja dal sam vidio da mu paše, da mu ne smeta, desilo se šta se desilo. On sad tumači moje riječi, naš odnos, ima pravo, imao sam ja pravo tad govoriti, šta će ti taj, šta će ti ovakav, kakav to. Ne, ja sam rekao ovdje za stolom, rekao njoj sa strane, pokazao u druženju, desilo se šta se desilo. Evo, ja sam najgori, ona je kakva je, on je kakav je, šta sad? Kako bi ti reagirao da je usto Dejan i rekao da se tvaže na njemu? Jebo bi majku nekom, prvo bi ga pokušao zvat sa strane, alo. Znam, znaš kad jebo majku? Posla, brate, pa pazi, prvo u jajku. Kada bi vidio da moja žena ne reaguje na to i da ne... Pa nije reagovala, to ste te reći. Kako nije reagovala, jebo? Pa što nije ni tad? Šta? Pa nije ni tad, jebo. Pa vidio je, Milane, one, svi su pričali ovdje kako taj odnos kvari njen brak. Njom je bolao kurac što taj odnos kvari brak. Milane! Pa ja kad sam je polio, ja sam joj rekao, evo ja sad pitam Filipa, da li bi nešto promijenilo da se Dejan ponio sa mene? Evo, pošto on nije takav, što me nije zvao sa strane i rekao, ej, je li moguće da s tim miješaš u brak, meni, njoj, da li se igram? Šta nam ovo rekao, Boris? Uz njenog brega, ja sam, Milane, uz njenog brega ti miješ u brak. Drvo rekao, Boris? Druže, ja dok nisam progovorio ništa s njom, ja sam rekao da mi se... Tako rečeno. Kada je Boris doveni i Rekao da je ona lepa, da se sviđa i da je to prenosale luks. Jesam reagovao? Ja sam u tom puštanju otišao. Što ti nije ona rekla? Što mi nije rekla? Kako je ona reagovala na to? Uvredila se smrtno. Kada? Što bi ja tebi to govorila da je meni neko rekao da se sviđa, to je normalno kada sam čuo Caleta Luksa. Pa da. Ja sam nju tada napao. Jeste, ali meni je to bilo... druga situacija. To je bila situacija kada je on izjavio da sam ja najveća. Urijanici u svakog ko će se svađa reći da ti se sviđa žena. Ja bi prvi tebi u sukobu rekao nešto sa devojkom. Završi do totalne zamene. Ali to poenta je ona što će odraditi. Dejan je govorio da car nije zaljubljen u Dalilu. Njenog trenutka nije usta da kaže. Dalila govorila. Dalila je govorila da ne podnosi takve momke. Nasilnici su, podsjećaju na bivše momke s kojima imala problema i prošla svašta u životu. I svašta je govorila to ona. Kako je govorila njegovu fizionomiju? Karakterisala ga kao nasilnika. On je meni sve redovno da sam ja Filipova igra. On je meni... I u izlaganju, navođenju, najrazmaženijeg ovdje. Ja sa Sandrom Čaprić u izolaciji. On navodi mene. Momak, zanimljiv, smiješan, volio bi se družiti s njim. Nisam rekao da se družim, ja se ni sa kim ne družim. Evo, vrati klipove, šta vam pričao? Ja sam rekao, ne, da si zanimljiv, da si interesantan i specifičan, a to kada si bio razmažen, to je bilo kad si legao kao panda nasukana, a ona te hranila plazmom i kremom. Kada si legao kao morž na leđa, ko Đule kad spava. Da, kad si bio kupičkica neka kad si legao. Kada te hranila plazmica? Ti si rekao meni da sam razmažen, ja i ona još nismo imali ništa. Ja i on još nismo... Ko je koga hranio? Ej, alo! Sandra, ne, pa to komentariš se sad. Još nismo imali ja i ona ništa. Dok si ti mene navodio kako sam tebi zanimljiva osoba, inteligentna, dobar za realitu, simpatičan, družio bi se sa mnom. Ne bi se družio, nikad nikog nisam navio da bi se družio u realitu. Prvi put se družim u realitu sa Đedovićem, Sandrom Franom i ostalim ljudima. Ti si prvi prezentirao mene svojoj ženi. Ti si prvi meni rekao da imam pravo da se borim i budem zaljubljen. Ti si prvi meni dao vjetar u leđa. Pa ja nisam znao da ona toliko laka da će 5 godina da baci zbog 7 dana. Ja, to je bilo 5 godina. 5 godina ti laka nisam bila. 5 godina ti laka nisam bila. Ali si za 7 dana pokvarila 5 godina. Jebi ga, eto, pokvarila. To je kao da radiš nešto i odmah mi se zapališ. Da u tih 5 godina sam bila čista prema tebi i da nikad mi se ovo nije desilo. A šta si ti pokvario? A ko je tebi odmario? Ko je tebi, brat, ko je tebi obitelj? A šta si pokvario zarad par mjeseci? A znaš šta ćeš nema? Hoću da ti kažem šta ćeš ti pokvariti. Prvo šta će ti se desiti, nećeš se čuti sa svojim Brunom. Zašto? A? Ne, interesuje me to sad, da li ti imaš pozive i ugovor, to me stvarno... Prekinite! Da li ti imaš privilegije ili ne, mene to ne interesuje. Ja ti kažem, kada izađeš, dobro, nećeš imati komunikaciju s njim. Zašto mislim? Osim ako ono ne bude vezano zbog lancima i katancima. Zbog? Molim? Tebi zabranjena bila komunikacija sa nekim. Ja se izvinjavam. Poslat ćete mi. Kako si ja? Poslat ćete poruku. Ej, Milane, ja sam shvatio. Ja sam shvatio. Dalila. Pošto ona njemu tom pološa brila, nije ni čudo da sam mu ja pasao. Kad ona nije dala druženje, kad je on otišao od obitelji. Dalila je ljubomorna na svaki odnos gdje neko više posvećuje pažnju nekom drugom. Da li ti to bio Bruno ili bilo ko? Robija bebe, Robija bebe. Ja nisam lud, ja tebe slušam šta ti pričaš. Zašto se onaj čovjek trebao da bori? Ja tebe slušam, zašto čovjek koji dalje ima emocije prema lošoj osobi? Prema lakoj ženi? Prema ženi koja mu nije dala da se druži? Stvar onoga što...